interes. Jesam, da. Ja mislim da njemu je Aleksandar se samo onako svidjela fizički, kao da mu je lepa, atraktivna. Privlačna. Da, privlačna devojka. I onda u, ali misliš da nije bilo ništa više od toga? Pa mislim, onda je bio zaljubljen u nju, to je da je zaljubljen u nju, ne bi došao sad do ovog raskida. Da, ali on mislim, bi treba... ostao sa njom. Pratili smo ovu sezonu od početka, znamo da su oko Dekije bile dosta drugih devojaka, što, ne znam, Marijana, Sandra Rešić, Tara... Da, isto su mu se svidele fizički, ali ništa ali nije ja bilo. Ali ja mislim da, nije, da mu se Nina nije svidela toliko da bi on mogao da bude sa nekom. On je možda u nekom trenutku hteo da bude sa nekom dok nije uskočila Aleksandra. Već kada je Aleksandra uskočila, ono je bilo ono, vau, ovo je već druga priča. Mislim, tu je bilo još dosta nekih teorija, znači im nešto krene, odmah idu teorije. Naravno, da je on sa njom zato što je ona nekad bila sa carem, pa kao eto nešto, možda da se koliko toliko kao osveti, pa onda da je sa njom, da bi kasnije mogao biti sa Dalilom, jer kao jedan-jedan su. Tebi je najpribližnija teorija da se ona njemu ipak svidjela? Ona se njemu svidjela, to je definitivno, da. Ima jedan klip gdje sam vidjela kad je on rekao da Lili kao bit ćemo mi jedan na jedan, ja ćeš ti moje mafine sa mojom osobom. Da, da, gledala sam skoro. Ima taj, znači on je već imao negdje u glavi da će on biti sa nekom devojkom, čim je on njoj to prokomentarisao. Tako da eto vidiš, on je neki svoj cilj i ostvario, bio je s Aleksandrom, došli su mafine. To je to, znači samo zbog mafina. Ja predlažem da si ti onako opustiš, mi smo odmah krenuli da ti postavljamo sto nekih pitanja. Imamo stvarno dosta toga da te pitamo, ali da pogledamo prvi pregled nedelje za večeras i onda da...